Za reč se javio narodni poslanik Zoran Živković. Samo recite po kom osnovu. 158, 5 minuta kao samostalni poslanik. Izvolite, imate 5 minuta. Hvala. Pa, mislim da smo, gospodin Pavićević i ja, u proteklih nekoliko nedelja uspeli da pokažemo visok nivo tolerancije, želje, očekivanja da nova vlast stvarno počne da radi ono što je obećavala i u predizbornoj kampanji i nakon konstituisanja i u ovim predlozima zakona i u diskusijama i u izjavama za javnost, ali očigledno da to ne ide baš lako i evo, ova današnja rasprava o ovom predlogu zakona, o ovom amandmanu je praktično jedan dobar primer za to. Svašta smo čuli u raspravi o amandmanu koji je vrlo jasan, možda jezički, pravno jezički nije precizan, to je gospodin Pavićević odmah rekao i tu nema nikakve dileme. Naravno da je odmah iz potpuno nejasnih razloga su poslanici skupštinske većine stupili u odbranu vlade prisutnog ministra i branili zašto ne treba vlada da prihvati naš amandman. Gospodin Selaković, ministar Selaković, njegovo ministarstvo, vlada Srbije su dovoljno sami, jaki, sposobni, učeni, spremni, hrabri da sami odbrane predlog zakona. Tako da nema potrebe da se pravi haranga prema bilo kome ko je uspeo da skupi hrabrosti da predloži amandman na predlog vlade. Ili da promenimo zakone, ustav, poslovnik, pa da oni koji nemaju veliku većinu, koji nisu dobili veliki broj glasova na proteklim izborima, nemaju prava da govore, nemaju prava da pišu amandmane, nemaju prava čak ni da pogreše nekad pravno jezički. Posebno je tužno i smešno za reformsku vladu, koja je bolja od najbolje vlade u istoriji Srbije, kao što smo slušali u kampanji, da nju brane ljudi koji teško da mogu da budu odbrana bilo čemu. Mi smo danas slušali ja o hrvatskom da jeziku. Vraćam se na amandman na član 9 zakona o pravobranilaštvu, koji glasi, kao što poslanici već to znaju, čuli smo, ali u tom zakonu i u argumentaciji protiv amandmana su korišćeni izrazi hrvatski jezik, hrvatsko pravo, oldtajmeri, savezna vlada, zgrada CK, ne znam šta sve nismo čuli što nema nikakve veze, pa niko nije upozorio ljude koji su govorili o tome da su promašili temu, vreme i mesto. O oldtajmerima neću da pričam. Što tiče agencija, slažem se potpuno. Agencije su zlo u Srbiji. Zlo najveće vrste. U vreme neke ozbiljne vlade do kraja 2003. godine bilo jedno 7-8 agencija u celoj Srbiji. Onda su one bahatim ponašanjem naknadnih vlasti, koje su vrlo jasne, znači vlasti od 2004. do 2012. godine, izrasle na broj koji je preko 100, pa možda i 150. Ali smo onda dobili te 2012. tu najbolju samozvanu vladu koja je rekla da će to da se seče u korenu. I nije ukinuta ni jedna. Ili sam čuo možda 5-6, u svakom slučaju dramatično manje od onoga što je obećavano. Što se tiče jezika koji se koristi u parlamentu, izraza koji se koriste, da li su oni hrvatskog, engleskog, srpskog ili prasrpskog porekla, imamo recimo zadnjih nekoliko nedelja i mesec dana jedan izraz za ovu sintagmu koja glasi agresivno zapošljavanje. A gde je pravni osnov za jedan takav izraz? Gde je političko utemeljenje takvog izraza? Gde je leksičko, semantičko, agresivno zapošljavanje? Šta to znači? Pa niko nije rekao reč protiv tog izraza, naprotiv, mnogi su ga ponavljali kao papagaji. Agresivno zapošljavanje. Je li to ovo zapošljavanje koje imamo primjer da vidimo danas u medijima iz Toplane u Nišu, gde se zapošljavaju deca bivših radnika, članova vladajuće partije ili vladajućih partija? Je li to agresivno? To bi bilo nasledno. Molim vas da se vratite na amandman. Amandman se tiče
znači pravobranilaštva i to je svima jasno, ali u diskusiji o njemu su korišćeni izrazi na koji su neprimereni i cilj moje diskusije je bio da ukažem na to. Hvala. Zahvaljujem. 5 minuta.